Nebitno. Drce! Drce! A, Munjo, otpevaj, šta si pevao malo pre? Otpevaj drvce, tu pa javit ću se. Ajde, peva. Vazduhovi! Ne, ne! Dani su bez broja. To je moja omiljena. Imena i boja, otkad nisam tvoja, ja. Otkad nisam tvoja, ja. Bez svega lebova, moram preko mora, a bez tebe ja. Ne moru ni koraka. Ne, jedino ja da... E, a tamo sam teo da kažem, ako se ne viš da ja, da ja kažem da ću počnem dobro da pijem, pa da nam da... Ako ja krenem da pijem, da se struči i elita i zadruga. Ne, Drvce, vidi, mene si oduševio zato što smo imali performans, ja te volim, ostalo je sve na njima. Čekaj, Drvce, ti hladno. Baby, nikad nije hladno. Dobro. Malo si okovan ovaj. A čekaj, jel se greješ na drva? Ne, ja smije se sad nije tamo. Nije duhovi. Sad se smije, gore ne možda. Ovi mi je smešno. Realno. Pa realno da. Realno. Ako pogledamo da. Ajde. Drvce, slušaj ovako, pošto je meni rođendan, ja sam htjela ovim drugarima da učinim da dobiju neko pivo, ja ću popiti možda jednu čašu možda. I ovaj... Srećan, nije ta pesma. Hvala Drvce i otpevali smo ti pesmu da te probudimo i imamo neke tajne da ti odamo. Ako te zanima, mislim, ako te ne zanima, nije problem, idemo mi. Kako želiš? Da idemo, bre si luda. Da idemo, bre. Ne idemo, bre, odavde. Ne zanimaj. Obožavam tajne. Jaaa! U 90-om 3-2! Ko će prvi? Alo. Evo, ja ću prvi da kažem onako, u vertiru, nije laž, ti sve Drvce čuješ u ovom našem prelepom imanju. Dobio sam informaciju koja mislim da je proverena, vidim po gestikulaciji tela, po mimici naše dragi Jovane pevačice Medenice, da je imala, sigurno, mislim nije imala, nego je 300% sam siguran da je imala. Sa, ne, ne. Ja, on je pokojni. Nije to lupo. Nije još, šalim se. Bože me oprosti. Imala je after, znam gde, znam s kim, sa gospodinom Darkom Lazićem. Znači, mogu da potvrdim, mogu i da tvrdim, nek me tuže. Imala je u Loznici. Samo zapalit će se drvo. Imala je u Loznici, kod Popka se zove kafe. Sa šest muzičara koja je po... Da, da, to sam ja nešto načuo. Kako misliš sa šest? Šta ste radili? Evo, sad ću ja sve ispričam. Ja sam u tom periodu, u mesec dana pre nego što ću da uđem ovde, bio obitavao u Loznici 10 dana, nisam spavao. Uglavnom... Obitavao je. Uglavnom, kako se zove, ali stvarno sad nije sprednje. Ovaj, bio sam tamo i kad sam ja ulazio, ona je meni poslala poruku na Instagram, čuli smo se nebitno oko elite, daj mi broj na WhatsApp, bla, bla, bla. Sećam se i mislim da imam napismeno na WhatsAppu da je bila sa Darkom Lazićem na afteru kod... Ojoj! Kod Popka se zove kafana. Mogu da potvrdim... Vidi ga u ovoj mundi. Ali služaj, mogu da potvrdim ovaj, i moj kum koji je bio sam u autu zato što imam glasovnu poruku koliko se sećam. Jelena, uglavnom, pošto ne bi ovo pričao da joj nisam pomenuo pre neko jutro kad smo sedeli u skafu ovdje. Popka, kad mi je spomenula Darka Lazića gde sam se ja setio i gde ona rekla, čuti, neću ništa da pričam. Na tome se završila. Ja mislim da je to dovoljno od mene. Možda bi mogao da kažem s kim je Darko sedeo za stolom, to je nebitno, od gazde do muzičara koji su tu noć pevali pre njega. I dalje neka Jovana priča. Što se mene tiče, to je uvertira. Sada drvo zove Jovana da nastavi. Šta kažeš, drvo? Brutalno. Zaspalo. Kakva je tajna ili hoćeš još neku ili... Kod Popka. Idemo na after. Otišao kod Popka. Ne obožavam tajne. E, Jelena ima jednu tajnu. Evo ovako, sad ću još nešto da kažem. A priča, priča. Četiri piva. Moram da kažem tako. Za četiri. Za četiri, a ti ćeš još dva zato što ti je rođena. Ne dva, nego još četiri. Još četiri. Ali ja ću da kažem ovako. Rečeno mi je da je koliko je tajna bitna, koliko nije. Ovo se ne zna ovdje. Da je sedela sa gazdom lokalom.
da je bila sa muzičarima koji su bili tu ranije i da su u 8 sati završili u nekoj kući na afteru. Ja to tvrdim. E sad dalje, znači to mi je to... Znači, ne znam da li tačno, ali ja to tvrdim. Ne, ja to tvrdim. Ja da, što da, znam, znam što pričam i tekako. Ja ovdje, ja znam da je Drvce najbolje mjesto za tajne koje nisu laž, mislim, izmišljotine i to sve može da se proveri što se tiče kamera. Ja volim tajne. Hvala lepo, uglavnom. Ovo je sa moje strane što je sigurno mogu da potvrdim, a dalje neka Jelena nastavi. Mene zanima ova Jelena tajna. Drvce, slušaj. Da li znaš sljedeće? Da li znaš da je... Ja, još gore! I sad sam malo prije imao sa Sarom Arbeljom seksu pre pola sata. Bože moj, prosti. To niko ne zna, samo ja. To je sigurno tajna, oni nisu sjetili. Sad sam se sjetio. Sad si se, ali za malo da zaboraviš. To je za dva piva još. Inače, da li znate ko je u ovoj kući zaljubljen u Saru Arbelju? Neko? Uliga munja, kako si... Neko ko je bio u vezi. A, znamo. Da, pretpostavljam se. Znamo. Ko? Darijan. Darijan, ali imam još. Ali ja to nisam znao, stvarno nisam znao. On zaljubljen. Jeste. Po ceo dan je gleda u guzicu, u obline, dolazi u krevet kao Sara ga, ono, znaš, bukvalno sutir, ajde, Darijan je, znaš, nesmara i tako dalje. Ali imam ja još neke tajne. Drvce, da li znaš, znači ova je za još 4 piva. Jebo te 16 tajni. Znači to je 8 piva. Jelena, da. Ali stani, ako je ozbiljno... Sigurno one prave tajne neke, to garantujem. Ajde. Ja se poveravaju. Ja sam osoba od poverenja. Da li znaš da je jedna osoba u garderoberu prišla matoroj, jedna osoba od koje sigurno ne očekuješ da je prišla, izjavila je saučešće između ostalog i rekla da je, da misli da je ljudski, da je posle svega tako nešto kaže. Čuti, sad ću ti nešto reći, samo čujem Drvce. Sad ću ti nešto reći. Šta, da i misli da je ljudski... Da, da izjavi saučešće i da kaže da smatra da je ljudski posle svega, da... Da, kapiram, da. Znam ko je. U garderu, ali nije pružila ruku, samo prišla i rekla krišom, znači šaputala. Drugi ne znaju. Ja imam još jednu tajnu, neku onako čisto... Naravno, to je bila Anita. Radmila Žana je priznala večeras da se bavila konjičkim sportom, da je bila džokej. Ali dis džokej! U to ime opukla u džokeja. Dobri, to je valjeno. Tomo je treba konj. To je valjeno, to je valjeno. Treba je neki vranac, može. Znači, ovo Drvce se kaže. Znači, koliko sam ova tajna? Brato, ovo je mnogo tajna. Da se ne važemo ozbiljno. Ne, moja tajna je za pola šest ujutro, tvoja za tri. Realno. Ovo nije tajna, ali molim te, ženi mi rođendan, nisam u situaciji stvarno da je priuštim. Potrošio pare na kocki. Ko sam šarklio sam. Pa sam se ne ljutila. Ali znaš šta, ovo je ozbiljno ti kažem. Ovo ti ozbiljno kažem. Kaže, nisam u situaciji. Ja napolju ne mogu da prođem bez jedno, tri, četiri, pet glava. Isto mi ne mogu da prođem. Ali ne znam da će. Za 800 dinara. Sad se ovdje osjećam. Šta da je kupim za 1000 dinara ovdje? Šta da je kupim? Da je kupim plazmu i ovo kao... Znaš, malo mi neprijatno sad ovaj... Ajde, da čujem. Ali zadovoljit će se ovo momci. Ako ti je baš neprijatno, baš. Pa šta sad? Šta ovaj, imaš ti jednu tajnu? Pa nije od jukebox da ispadne sad da ne pijemo. Drvce, šta kažeš na tajne? Uskoro će vaša nagrada. Uskoro! Hvala, Drvce! Hvala, Drvce! Nemo da mi se javljaš samo za rođendan, jebote! Seks je presudio! Jebote! Čekaj, koja je tajna presudila? After kod... Milice! Hvala ti, Drvce, sreće moje! Čekaj, after kod... Kako se zove? Pa krenuo je da vam kaže gdje, ali vi ste u rođu. Nije, nije. Rekao je, uskoro će vaša nagrada i nastavio... Pa dole, zvaće nas, jebote neko. Možda je tamo ono... Ispono telefon. Prošli put ja znam gdje je bila nagrada. Gdje? Gdje? Vamo, kod pošte. Pa da, logično. Hoćete da stojimo kod vrata, jajte. Da. Samo će. Nama jedno pivo. Dva ću dva. Ne, jedno, dva. Dobre, šta pričaš na posti? Pa šta će nam? Ako dobijemo dva, dobit ćete jedno. Pa ljudi piju, gdje ćemo ja ni nešto. Ovo je 8 piva lagano, da ti kažem. Misliš ako? Da. A najbolji smo i nezvučni. Jest. I ovo mi treba sad da mi da gas. Ovo mi treba sad. A ja sam se zaledila u pičku. Da, evo, staćemo ovdje, Munjo.